uvek očekujemo da ćemo imati markere za podvlačenje, da ćemo podvući sve što je važno kako bismo to naučili, da ćemo imati neke flomastere koje možemo podvući takođe, da ćemo imati sav potreban pribor, ali u stvarnosti jedva nađemo jednu hemijsku i nastavnik kasnije zna da nam je neuredno i jednostavno nemamo sav potreban materijal. Hej, jel imaš gumicu? Nemam. Hej, jel imaš crvenu olovku? Nemam. Jao. Al sam lepo napisala.